Ćao svima, dobrodošli novi klip. Ljudi, u večerašnjem klipu testiramo jedan Mirnovec proizvod. E sad, taj proizvod, to je neka kao zebancija, estetika nešto, nemam pojma. Inače, ljudi, to je lopta. A sad ću vam kažem kako se to tačno zove. Sky Lanterna lopta. Veze si, nemam šta to znači, ali nema veze. Sad ću da vam objasnim tačno kako funkcioniš i šta je u stvari ovo. Cenu ne znam, brate, zaboravio sam da pogledam. Otkucite to na internetu, vidite, brate, to 100% negde. Ljudi, to je balon, brate, običan balon. Znači, kako tako sam se naduje, evo ga. Naduje se sam. E sad ovdje ima neki fitilj sigurno. I ni to ne znam, sad ćemo da vidimo. Znači, stvarno, uopšte nisam ovo do sad aktivirao, brate, nikad. Treba da se naduje, čini mi se, nemam pojma. I onda se valjda pusti. Treba se, znači, zapali i onda treba da leti i da sija. Da sija jako, brate. Čekaj. Nemoj da duvam, ću poletim ja, brate, sve njega. E, to je to. Sad, ovo šta je ovdje? Brate, šta se ovdje treba zapaliti? Da li celo ovo? Verovatno celo ovo. Ništa, sad ću probamo zapalim ovo, pa ću vidjeti što će bude. Brate, be. Znam da treba se zapaliti, to sigurno. Sad fitilj ga nema. Znači, zapalim celo ovo. Ljudi, uzeli smo ovo drugo. Treba se paliti s obe strane i treba da drži neko, evo tu je glavanje drži, bar on. Palimo tu, treba... Sad ćemo zapalimo na obe strane. Evo ga. Zapaljeno, e sad treba samo da se čeka, da se naduje. Vreo vazduh treba da se napuni unutra. I onda bi trebalo da leti, sad će vidimo, brate. Treba malo da se čeka, dok se zagreje, brate, vazduh. Čekaj da je malo duva vetar da ga spustimo. Vetar je bava. Evo da nema vetar. Evo ga, pumpa se pomalo. Koliko ja mogu da provalim. Evo ga, kreće izgleda. Da li on sam leti ili mene nešto? Zeza. Da, kreće. Samo što još se nije napumpao. Evo ga. Ali me vuče, će mi odnese, ljudi, držite me. Hajde, na gore. Ćao. Ali nemoj mnogo blizu. Ode, brate. Gledaj kako ide. Gledaj kako brzo ide. Koliko dobro, brate. Gledaj, odnese, brate. Ode, brate. Za malo od mene steste, vidi, brate. Gdje li će ovdje? Gdje će završiti, be, brate? Ajde ga pratimo, ajde ga jurimo. Kako sad snajper, ne vedam da ga omandam. Koliko je dobro, ljudi. Gle koliko ovdje, brate. Gle kako se šeta, vetar ga je bava. Gle sad se šeta oko sela, brate, ne verujem. Koliko je dobro. To, brate, gledao sam negde spot i dan. Gde pustili, bre? 100 komada ih pustili. 500 komada. Gde li će ovdje? Sve manje, manje, brate, sve beži od nas. Kapiraš? Ne kapiraš? Ljudi, fina stvar, brate, no dobro. Gle, izvrnu se. Gle, izvrta se, brate. Znaš kako, gle kako brzo ide. Trebalo sam staviti telefon da izmeri navigaciju, GPS da izmeri brzinu. Dobro, to već vjerojatno na kameru ne vidite. Ja vidim još malo, ali to je gotovo. Sad šeta tu i ovde. Ćao. Ljudi, to je bilo to. Prvo smo se zajebali, nešto nije teo, ne znam što. Možda nešto bilo nešto neispravan, a evo ovaj drugi. Ili verovatno mi nismo zapalili to kako treba, trebalo na obe strane simetrično se zapali da gori. Mi smo se zajebali pa nismo. A na ovaj smo dobro udarili, vidi se sad samo jedna crvena tačka, brate. Ljudi, to je bilo to, nadam se da vam se video klip. Rekao sam kako se zove, malo pre sad sam već ne sećam, zaboravio sam. Potražite to ako hoćete kupite, imate u svim Mirnovec radnjama i to je to. Hvala što ste gledali, vidimo se u novom klipu. Ćao.